Vaši gosti su se potrudili da naprave jedan pravi izbor i da Piroćanci imaju svoj pravi ugođaj ovih dana. Izložba će trajati 15 dana, tako da ćemo imati prilike, a naša publika zaista ume da pozdravi fotografiju, vole ljudi da vide fotografiju, da je dožive. Ima dosta onih koji se bave fotografijom u našem gradu, pa tim pre to je i za njih pravi užitak. U tom smislu ja se zahvaljujem i gostima i vama na prisustvu i proglašavam izložbu otvorenom.